Ti znaš da te ja volim, moraš da odlučiš. Ja mogu njenom ocu, mome mužu reći sve. Nikad nije kasno početi sve iz početka. Ali ti moraš da odlučiš. Ovo je perverzno, nije normalno. Еще неясный голос труб, срываются с горячих губ. Мелодия, когда встречаемся, гремит и grijutni. Znaš šta si ti? A? Ti kažem? Hoćeš da ti kažem šta si ti? Ti si najobičnija klimakterična kurva, a čerka ti nije ništa bolja. Dosta! Dosta! Ti si najobičnija klimakterična kurva, to si ti, a čerka ti nije ništa bolja, razumiješ? Marš napolje!